Pa ne znam, Govedinu nije, Govedinu nije, kažem ti ovo... Ko bi danas bili njeni akteri? Ovaj, imamo, snimili smo pesmu koja se zove Sistem te laže, znači koja je ono na mnogo većem nivou od Govedine, koja je ovaj, bila upravo i puštana u smislu toga zato što je to više bilo neka zabava, a i mi smo to, iskreno ti kažem, doživjeli kao zabavu, jer kao ako kreneš od samog početka, ti vidiš znači da je to jedan ono kao Srbin koji čita novine pod rigore, tako sluša Šemsu i kreće da na svoj neki ono kao polu primitivan, ali opet duhovit i pametan način ovaj, kritikuje dnevno političku situaciju. Ali bukvalno to interpretira ono što mu je serviralo. Ovo je sad znači... I potpisano je kao Đukački sindikat. Između ostalog. A sindikat kao sindikat, momci 40 godina koji su kao ipak nešto malo pročitali, istraživali i ovaj, shvatili neke stvari, neće praviti novu Govedinu, to nema smisla, mislim, to je... To bi onda stvarno bilo ono naš kao... To je kao sad... prošlo je, ajmo opet kao... To je naš kao sad imaš nešto što je kao zakopano duboko u zemlju, a ti nešto grebeš po površini, mislim, to je... Od nas je ta priča neće... Recite mi, ono si u nekom trenutku bio smučio život u Srbiji, da ste razmišljali ono ozbiljno, ono kao fazonu, sad ćemo palim da... Gledaj, mislim da to svakom čovjeku ovde ovaj, generalno uvijek negde prođe kroz glavu, ali sam činjenica smo mi ovde i da se borimo da smo ostali ono govori o nekom našem stavu. Ja sam konkretno imao mogućnost da odem i to, da odem, da, ne da odem da perem sudove ili da ne znam šta, nego da odem na ozbiljan ovaj dogovor sam imao da odem u New York i kao nisam otišao, mislim. I iskreno ti kažem i nisam zažalio zato što ipak znaš, kao ja kad prošetam ovim ulicama Dorćola, ovde gde sam odrastao, pa ovaj, mi nije isto kao kad prošetam, ne znam, ulicama Voždovca gde nisam odrastao. Zamisli sad, da, kao šetam nekim ulicama Njujorka, to je možda neko kratko zadovoljstvo nekim materijalnim stvarima, ali ovaj, ipak je ono, živeti ovde i boriti se ovde, pa imati manje našo materijalno dobro, nisam na svetu, ipak je to mnogo izbio po meni. E, da vas pitam, ovo je vrlo zanimljivo, ovaj, vaše ovaj, pesme su citirali razni na društvenim mrežama, ne znam da su koristili političke partije, a ono što je meni upalo u oči da su vaše citate iskoristili Delije i Grobari, Delije je ko te jebu godinama jebaćete opet na jednoj utakmici, a Partizan je imao pravo čudo je kako jedan poziv menja sve, malo ucene da zataška se lažne dojave. To su bili transparenti na severnoj i na južnoj tribini. Kako gledate na to? Ovaj... Pa, gledamo, znaš kako, svako ima pravo koristi ovaj, nešto što mu se dopada. To imponuje, pa, gledam, smeta, kako, ne želite da vas neko uopšte povezuje sa navijačkim grupama? Meni konkretno ne smeta, ne može niko da me poveže sa navijačkim grupama, pošto ja 20 godina nisam bio na utakmici. Mislim, ne znam ni ko igra, ni kad igra, niti ovaj, ko je prvi na tabeli, niti kako se zovu igrači, tako da, znaš, poznajem neke ljude koji su iz kao tog sveta na navijačkog i oni vrlo dobro znaju. Uspeli ste da ujedinite u tom segmentu svi i Deni i Grobar. Svi znaju, što je sindikat. I nas stvarno, znači, ovaj, i sa ljudi... Može bude drago što kažeš to da nema nekih kao, eto... Znači, svi nas tako stvarno, znači, da. Ti ljudi koji idu na utakmice stvarno se tako doživljavaju i da mislim da su ono svi skapirali u kom smo mi fazonu, da smo mi ono nekom, ono, Srbija fazonu i da ne naš, ne, ono, baš smo protiv bilo kakvih. Kao neki zajednički imenitelj, bukvalno to kao što... I meni je to super, znači možda bi mi... I mislim da nisu samo ovaj, Delije i Grobari, nego i, ovaj, i neki manji klubovi, navijači nekih manjih klubova to koristili. I to je meni super, jer kao, ano, što više neka koristi, mislim, neka bude to neka ideja, jer to nije neka ideja, nije to sad mi kao nešto izmislili toplu vodu. To je priča o nekom zajedništvu, o nekom patriotizmu, mislim da je to svakom normalnom čovjeku u Srbiji zajedničko treba da bude, mislim. Šta biste poručili ovim mlađim naraštajima i generacijama koji nisu polu svet i polu svest, a ima ih i to raduje? Koliko god sad to možda zvučilo kao neka floskula i to, ali mislim da je suština da ne treba odustajati. Mislim, i ja negde ono, ovaj, čovjek naravno prolazi tako kroz neke oscilacije, ono, kao tobogan, pa ne možeš ti kao uvek da budeš svakog dana ono 100% spreman na neku borbu, ali uvek kada razmislim i kad ovaj i kad ono pokušam da donesem neke odluke i kad ih donesem, ja shvatim da ipak ne treba odustajati od Srbije, ne treba odustajati od ovog naroda, treba se boriti i
treba nekako prepoznati ono što pričamo, znači obrazovati se, a ne obrazovati se tako što ćeš ono, ne znam, čitati ono, jednu dnevnu štampu ili ići na internet, nego istraživati, ići malo dublje, ono, biti kao malo prosvetljen, jer onda možda prepoznaš i kao šta su pravi problemi i da vidiš kako treba da se boriš, znači, koji su metodi i da se boriš i da budeš aktivan, a ne da budeš pasivan posmatrač života koji prolazi pored tebe i da posle još budeš zbog toga nezadovoljan, nesrećan, depresivan ili kako god. Ja bih samo, znači, ono, rekao kao dve stvari, znači da ne ograničavaju, da mladi ljudi definitivno ne treba sebe da ograničavaju, znači uopšte, da treba da razmišljaju, znači sad je recimo apsolutno moguće živjeti u Srbiji, a zarađivati preko znači, nekog posla koji obavljaš odavde u inostranstvu ili šta god, mislim, na tom imamo kao primer, kažem, znači apsolutno ne ograničavati sebe i prepoznati da dok si mlad imaš tu energiju, znači koju možeš da iskoristiš u tom momentu i ono, ne treba da se propusti ta šansa, znači ne treba upasti u neki kao to što je rekao upravo Fede, kao neko samosažaljevanje ili tako, taj neki kao ovaj ciklus, jer evo, ako nešto može da se zaključi iz primjera Beogradskog sindikata, kao ako na nečemu dovoljno radiš, ostvarit ćeš nešto što nisi kao ni očekivao, o čemu nisi ni sanjivao, znači, a to je sve došlo isto, kaže, neke ono isto ono, u tom momentu pa mladalačke energije i kao ideje, tako da, ovaj, apsolutno, ono što smo uvek rekli, držite se svi zajedno, mislim, i nema povlačenja, nema predaje. Nema povlačenja, nema predaje.